Pratite me prije nego što i počnemo ovaj video, obavezno ga lajkujte, lupite taj subscribe i upalite to zvonce i da naravno nemojte zaboraviti da učestvujete u nagradnoj igri na mom Instagram profilu, znači sad i odmah linkovi svi dole u deskripciji. Jo, jes mi dobar šaliz, da li je taj sprema... Šta je sine bilo? Pa šta radiš to Tajo, brate moj? Zagrijavam se sine, idemo na bazen, idemo da plivamo. Ma kako bolan zagrijavanje, pa jesi ti normalan čovjek, bolan. Što? Pa vidiš ti mene kako sam se obukao, jesi ti, znaš šta sam najavljivao? Pa što se tako obukao? O budale čeka, pa znaš da je pao snijeg u jednom dijelu grada, bolan, idemo da se hudbamo. Pao snijeg? Pa ja to... O čovjeka, pa možda zato što je decembar, halo, čovječe, nije više ljeto. Pa ja mislio august, a joj, ja sam se malo zezvan. Sine, onda ja da se presvučem, ti me tu sad čekaj. Hajde, idi presvučem, ali obuć se dobro, taj hladno je napolj. Eins, zwei, drei... Naj, alo, Tajo! Ja spreman! Uuu, kačketića, Tajo, jeblate mrva. Jel dobar kačketić? Uuu, dobar kačketić, kad si to kupio, Tajo, pa nisi mi rekao da si to imao u šteku, Tajo. Već 7-8 godina u ovo doba, vjeruj ti meni, jeftino sam prošao, jeftino sam ga platio. Koliko si platio, Tajo, kad već? Samo 138 eura. Šta, bolan? Ja, šta, što je bilo, šta je? 138 eura ti platio kačketić, Tajo, pa vidi na šta to liči. Sine, mala mi neka prodala, rekao... Pa ne znam ni ja šta mi bi pauze za 138 eura, kačke, čuti. Mislim, taj on jest dobar, razumiješ, ali je preskup, preskup je, brate moj, da valja. Dobar i on, ali boga mi dobra i koga je prodala. Jel dobra, joj, taj, ej, slušaj, znaš da sam napustio malu taj. Ostavio ja onu malu u svoj tamo. Što si ostavio sine? Pa Tajo, aj vam, ne baš da razumiješ čovjekom što ovog dođu vam. Znači Tajo, da budem iskren, znači ufatio sam je s trojicom. Znači ona sa trojicom me, ma s trojicom me varala Tajo. Ja života. S trojicom? Života bilog s trojicom. Ja ne mogu da vjerujem, jesi ti mene, jel ti mene zezaš? Pa ne zezam Tajo, ali ja sam nju prevario. Ja sam nju prevario sa, pa ja sam životam sa 4 male i prevario. Rekao, sašvit, rekao Mila moja, sašvit. Ne bi ja da kažem ko je šta lizo, ali bi ti mogo da ližiš. Pust me Tajo, pust, slušaj, halu. Reci. Hajmo mi, dok se ovaj snijeg nije osušio, dolazi ovaj. Čuo osušio, ajde otopio majmun jedan mali. Pa na to sam mislio konju jedan veliki. Halo, Tajo, halo. Hajde, ljubi, Tajo, sedaj u auto. Pa nema, bolan, ne idemo čovječe s autom. Znači, ne idemo s autom. Što? Kako? Idemo, Tajo, bolan, u zimski čarolije, nemoj mi s autom, ništa, hoću pješe da idemo. Ne, ti malo da se sine. Šta ja sam? Pa što, šta hoće? Pa ti nisi normalan. Šta je bilo? Vidi kako je lijepo vrijeme, sunčano. Obe sunce ja u ovom čemperu. Oj budali, oj budali. Stani da ti objasni, bolan, jesu ovdje vruće, ali u onom tamo dijelu grada je hladno. Eto vidit ćeš koliko je hladno, bit će ti tako hladno. Pa hajmo onda požuri, ja vruće mi crkuću. Ajde ovamo, sad ste srčani udar, znači ovo toplo hladno nije dobro nikako, ali bože moj. O, noge me boli, noge me boli. Nisam hodao s malom kad sam bio prije 28 godina. Joj, šuti, ali ne vezi, vitaj ovdje. Evo sine. Oj, snijeg, Tajo. Joj, sine, šta je ovo upeko, minus ko zagorjela tava, nije mi dobro. Jes, tačno je upeko, mi vitaj, Tajo, Tajo vidi. Vidi Džeda Mraza gore, vidi ga Tajo. Gdje je Džeda Mraza? Jedno ga gore. Džeda Mraza, siđi sa te kuće konju jedan. Jes konj, a šta je? Jel ti znaš da ovdje snijeg nije pao, pa ima jedno 8 godina sigurno. Čebolan ovdje? U gradu, ja. Aaaa, nemoj priča Tajo, pa ne znam. Džeda Mraza, dolaz dole. Joj, Tajo, jes dobro, tačno onako na TV uko što su pokazivali, joj, sve mi se sviđa, Tajo, ali nije baš sve otvoreno. Šta je ovo, zatvoreno sve? Pa nije još otvoreno, Tajo, bit će sljedeće semci otvoreno, ovo sad, znaš, pripremno. Ajde, mi ukrademo ovo auto, Djeda Mraza, a? Jel možemo, Tajo? Joj, zaštakal su ga lijepo, ne može sjeti. Možemo sjest, ali ne možemo ga istjerati odavlje, moj, jedin, Tajo, imam taktiku, Tajo. Bezobrazluk, nisam dan da ukrademo. Ma slušaj, Tajo, slušaj, imam taktiku, možda da auto ipak dovučeš od kuće, razumiješ? Pa da zakačimo. Da zakačimo za... Imaš li što da zakačimo? Pa ne imam, Tajo, da možda probamo neku... Čuće, nas neko dođu, hajde ćemo kod kuće. Hajde, može. Sine, pa lijepo je ovdje, nije loša stvarno, meni se sviđa. Jo, nije, Tajo, vidi ima ja meni neki paketić ovdje, vidi kako je gotivno, Tajo. Paketići? Ovo po brojevima, ja nešto. O, vidi, mala, evo ja sam tvoj paketić, ajmo, mila moja, uprobat, hoćemo li nas dvoje. Evo, poklonio sam ti mala, evo ovdje malog. Šta, poklonio? To Tajo, odo ja snima, znači Tajo pa smi vidimo. Hajde tebi srtan put, vješ? Sine, sam se šalio, pa zva. Nemoj Tajo, ne zajebao, šta je sad? Šta je ovo sine? Čećeš to Tajo?
Često očišo Tajo, pa če si Tajo jebao te mrvav Tajo? Sine! Evo. Kupio Tajo igračku za sina. To Tajo legenda, da vidim šta je to, de va, de. Hoćeš da ti da, evo ti Sine, znači Sine će se, vjeruj mi, pogledaj. Oj, da vidimo šta je ovo ba Taj? Što Sine? Pa šta ću s ovim Taj, pa lijepo ono jest, lijepo jest buraz moja. Igraj se. Pa ne, nije mene ovo zanimljivo Taj, a šta? Ti mali, ti smali, ti tamo možeš ući do ispod suknice. Pa evo, odo, ali ti gledaj, ako kreni mene da udara, ja ću njoj reći da si ti mene govorio. Mala, čekaj, halo, pobježe ona Tajo, pobježe, moj brat. Pa pobježe, pa kako sine, dragi? Pa Tajo, bola, u njej jedan korak u mene, 10, nego slušaj, ajmo mi kod Rokija na večeru, ajmo, džebi, šta tu, vidi sandviča, ta džez skupio taj sandvič. No sine, moja, otkuće iz frižidera, hoćeš tebi da dan. Jes meni ponio, de vam, ja sam ogladio. Jem sam ponio tost, ti znam da voliš tost. Oj, volim, obožava. Jes dobar ovaj sandvič, Tajo, dobar. Jel se sviđa sine? Odličan. Samo ustan sine da guzove ne bi nahladilo, vidiš na snijegu smo sve. Šuti, malo sam ih razumiješ ti mene, malo sam smokrio guzicu, Tajo, ali ne vezi. Šta ćemo sad, Tajo, gdje ćemo sad, imaš ti kakvih ideja? Kakvi kuć, slušaj, halu, hajmo malo u grad vidjeti ima li tam kakvi dešavanja, hoćemo. Ajde, hajmo, prat me sine, dolazimo, hoj cika naj naj naj. Čekaj, ba, gdje si ubrzo toliko, halu, hajde, polako to Taj, nemoj toliko brzo ići. Sine, imam bolju ideju. Kakvu ideju? Dolazimo, znači idemo da se malo igramo, bit će fino. Opet smo ovdje Tajo. A ja sine, što? Gdje smo ono prošli put bili, možeš se sjetiti. Prošli put smo bili kod nekih brodova, tako da ja bi sad rado ovdje da idemo, šta misliš? Hajde vidimo šta ima tu, hajde ulazi. Šta je ovo? Ovo sine, dragi. Ne, tamo sine! Baš ćeš, slom ćeš sebi vrat, evo gore dolazi. Taj, ovo je da li možemo mi ovo Taj? Taj, slušaj, ako poginim ti ješ me na dušnost, Taj. Neću sine, ništa ti ne brini. Aj polako, da vidimo, ima, Tajo, ima ovdje kakvih žena, čekaj, ima ovdje kakvih žena. Ne znam, da vidimo ima li kakvih, šta ja znam. Ajde, tata, jesi smotan, jesi spor. Evo, idem, pa znaš ti mali, okretam konju jedan. Evo, Tajo, kad ne pade. Evo, vidim, jesi smotan, ti. Šuti, Tajo, ja jedva ovdje skačim, Tajo, op, dobro. Ajde, opa. Ovo, jesi lijepo, zanimljivo je meni ovo, Tajo, čekaj, Tajo. Šta je bilo si? Ne mogu ja ovdje skočit, jedva Taj. Odvila ne možeš. Jedva životan. Šta te ponesem? Nemoj me, štaš me. Tajo. Tajo. Jesam pao. Pao sam Taj. Sine. Šut. Dobro je sve Taj, dobro je. Dočekuo sam se, ja sam bolan ko mačka. Ja sam ti ko mačka, čovječe. Ajde, gdje sad Taj? Šta je ovo? Evo vam, sine, sam moraš da paziš, ne smiješ stat na ovu crvenu. Što? Šta će se desit ako stanim? Pa poginit ćeš, eto šta će se. Tajo, bolj, nemoj me na ovakvi zajebancije vod Tajo. Hajde, čekam te, požure, spoješ mi nešto. Dobro je, tu je tu uspio se, eto me Tajo, iza tebe sam. Čekaj, Tajo, eto mene, hajde. Hajde, malo nam fali, znači blizu smo, jasno. Gdje me reci, hoćemo dobiti šta para ako završimo uspješno ovu igraonu. Ko će dati pare? Koja budala će ti dati pare? Pa ti hoš mi dati pare, mislim, razumiješ? Pa hoć, ja sam budala. Uš ozbiljno, hoš me? Pa znao sam ja da si ti budala to legend, ajde ovamo. Znaš kada dobit pare, sine? Kad? Nikad u životu. Ma nemoj me zajebava Taj, znaš koliko ja imam para uza se, znaš koliko? Ma ne zanima me, sine. E, pa dobro, imam više od tebe, samo da znaš. Ja. Koliko imaš, daj mi reci koliko imaš para, čekaj, koliko imaš para? 35 dolara. Još malo Tajo, pa smo stigli, još malo ju, jes vruće ovdje. Oj, vruće, crkvo sam. Halo, bola. Šta je bilo? Pa gdje ti džemper, budalo, šta se to, gdje je to? Ajoj, budali. Ma bacio ga, vruće mi, ne mogu više, uznao sam se. Pa Tajo, nisi govorio vrućem kad smo bili tam na snijegu, jel da je Tajo? Šut, dobro je to, sve odlično. Ajde vamo, bolan, da legnem ja spavat, bolan, da se okupam, da prije tog naravno pojedim, šta, pa poćemo ići sutra opet neće. Pa trebali bi realno. Joj, jes ljepši kako sam skinuo onaj džemper sa sebe i kako sam se okupu. Oho, gdje si Tajo, evo mene. Joj, vid me. Ajde sjedajde sine, kod Taje svoj. Jel tu ima neki dobar film Tajo, a? Ima sine, animirana drama, brutalan horor.